Bajkama na borbi, protivničkoj ekipi na pobedi. Iskreno, jako je vruća glava da bi se sad išta reklo, ali prosto znali smo gde dolazimo i oni mi smo u potrazi za bodovima, oni za opstanak, mi za play-off. Jako važna dva boda. Sve najbolje im želim u zadnjem kolu, to je poslednjem, i svoje ekipi da kući dočekamo Bekament onako kako valja i da kući uzamo ta jako važna dva boda i nadam se i verujem da imamo sreće, da nas posreći ako da uđemo u play-off. Hvala. Imaš tamo mikrofon za trenera? Ne, ide i ima. Bačice. Ima i Brezina samo. Iva Đorđević, Napredak 12. Pre svega, htela bih da čestitam ekipi na ISE na fer i korektnoj igri. Nije bilo lako nadigrati ih, bez obzira što smo na domaćem terenu. Iskreno, mislim da nam se napokon sav taj trud i rad isplatio i da nam je nekako sve došlo na naplatu, to što smo se toliko trudile, a nismo imale rezultata do sad. Nadam se da ćemo odigrati dobro poslednju utakmicu u Šapcu. Sad smo nekako psihički na višem nivou. Nadam se da ćemo dobro da treniramo ove nedelje i da ćemo uzeti ta dva boda u Šapcu. Hvala. Dobro večer svima. Pa jedna jako teška utakmica. Jako teško jedno prvo poluvreme, otvaranje loše. Kao što sam i najavio da će biti psihički jako, jako teško, to se i obistinilo. Nažalost, prevelika razlika u prvom poluvremenu da bi se dostigla, jesmo se trgli, jesmo se vratili, ali eto, malo je nedostajalo, malo više odbrana, malo sigurniji napad da bi se utakmica skroz vratila na našu vodenicu. Idemo dalje, ostaje poslednje kolo, sve je moguće. Što kaže, dok postoji poslednje šanse, nada se čovjek za tim play-offom. Ako i ne bude play-offa, sigurni smo u play-outu, svakako nam ti bodovi protiv Bekamenta kući još više onda znače i mislim da će to biti onda mnogo, mnogo bolje. Ekipi Napretka čestitam na jednoj jako, jako dobroj utakmici, borbena utakmica, ekipa znala šta hoće od prvog minuta i kako hoće. Devojke su me pozitivno iznenadile, par ovih mlađih devojaka, pogotovo Iva koja je ovde tu, čestitam ti Iva, kao i tvoje ekipi i treneru. I želim im sve najbolje. Evo, poslednja utakmica, nadam se da će ovakav isti ritam i u Šapcu pokazati. Sve najbolje u srcu. Dobro veče, Rakić Igor, Napredak, Kruševac. Prvo moram da započnem ovo sa jednom pohvalom i čestitkama ovim mojim devojkama. Odigrali su, ajde da kažem, fantastičnu utakmicu posle nekog teškog perioda. Lepo smo se spremali cele nedelje za ekipu na ISE i raduje me to što sve što smo dogovarali i sve što smo videli šta možemo da očekujemo i njih, mi smo ispoštovali to, branili to, igrali u napadu. Fantastično prvo poluvreme, fantastično otvaranje naše drugog poluvremena, sve dok smo da kažem negde imali snage za takav ritam utakmice i došli smo čak i u jednom trenutku i do plus 6. Naravno da smo znali da na ISA svaku utakmicu igra od prvog do posljednjeg minuta maksimalno, nema kod njih stajanja i tako se i obestinilo. Bogu hvala, uspeli smo da odigramo hladne glave taj kraj utakmice i da dođemo do nama života vrednih ta dva boda. Što se tiče nekog nastavka, čeka nas mnogo bitna utakmica takođe u Šapcu. Pričali smo i cele nedelje da mi nismo u nikakvoj situaciji tu da bilo šta kalkulišemo, imamo svaku utakmicu da dobijemo. Mislim da imamo ekipu da dobijemo svakog do kraja ako budemo igrali kako treba. I nadam se da je ovo devojkama samo vetar u leđa i da će konačno početi da veruju u sebe da mogu da dobiju bukvalno svakoga. Tako da želim da se zahvalim takođe ekipi na ISE na jednoj isto fantastičnoj utakmici borbi i naravno želim puno sreće u njihovom planu.
i nama također puno sreće, da nas Bog sačuva povreda, da budemo živi i zdravi, da ostvarimo na kraju svega ovoga rezultat koji smo zacrtali još u početku tamo jeseni. Hvala puno svima.